Što se tiče epidemiološke situacije, ona je i dalje izuzetno bezbedna, stabilna. Taj broj novozaraženih u odnosu na testirane ne prelazi 1%, ali ja jesam izuzetno zabrinuta zato što i broj vakcinisanih ne prelazi 48%. Dakle, broj vakcinisanog punoletne populacije je 48%, to je nešto sada malo iznad 2.600.000 vakcinisanih ljudi. Mladi i dalje stoje na 17% vakcinisanih, to je ta populacija od 18 do 30 godina starosti i razmišljamo intenzivno šta dodatno možemo da uradimo. To je ono što me plaši, zato što je zaista nemoguće da epidemiološka situacija ostane stabilna sa tim brojem vakcinisanih ljudi i to će se promeniti. Mi ćemo gledati kako da dodatno pojačamo vakcinaciju, da apelujemo na mlade, da imamo dodatne kampanje, ali da li sam zabrinuta? Apsolutno, apsolutno jesam, da. Vidjet ćemo, imat ćemo uskoro i sednicu kriznog štaba da razgovaramo o tim stvarima. Dobra stvar je opet što je taj broj dalje negde na 1%, s tim što smo mi prošle nedelje imali 0,8-0,9% pozitivnih u odnosu na testirane, a ove nedelje već imamo 1,2, 1,3, 1,4%, tako da jeste da raste polako, ali plašim se da moramo nešto da učinimo.